I evo ga, stižemo i do setve. Sa suncokretom krećem kao i obično. Kasnim, danas je već 16. april. Ne kasnim ali kasnije radim nego što obično. Obično to bude oko 10. Eto, sad je već 16. Imao sam dosta problema, vidjeli ste u prethodnim videima kakve sam sve probleme imao sa gumom, setvospremačem i ne znam šta je još tu bilo. Tako da sve u svemu i kiše su padale, tako da sve u svemu nekih nedelju dana sam u kašnjenju u odnosu na, kako se zove, uobičajeni termin. I evo, zadnji koraci pripreme selice, 5A kombinacija na 23,5, znači rupa za ploča za suncokret je od 18 rupa, 5A po tabeli i to daje razmak od 23,5 cm na toliko hoću da sejem suncokret. Samo Pionir LE 99 ove godine sejem. Rekao sam i to mi se najbolje pokazalo, tako da neću dalje da eksperimentišem. Ništa, ajde, sad da upalim, sipam sem, upalim da okrenem 2 kruga da vidim da li vakuum radi i onda možemo da krenemo. Evo ga, radim ovu parcelu, prešao sam više od pola, znači otprilike jutro i po sam prešao, evo sa semena, podešeno na 6 cm, pa tako je negdje, otprilike 6 cm u mokrom je. Ovaj sad primjer tu što vidite je 22,5, ja sam na 23,5 postavio, ovo je 22,5, tako da neću ja tu ništa da diram. Eventualno pogledam dalje lanac onako kako sam ja postavio i idemo dalje. Bile nervoze na početku, jako je mokra zemlja i jako se mora paziti da ne ode u rikverc ni santimetar. Pošto ja sam tu na početku odmah sam, pa malo mi se traktor vratio par santimetara i odmah mi se zapušilo. Sreće pa izgleda, provjeravao sam, bilo se mene u redovima, ali u popreko što sam vuku red, tu se zagušio i nisam ništa uradio, tako da na to treba jako paziti. Mokra zemlja, mokrije i nego što bi ja voleo, nagomilava se na bateriju zemlje, onako brdo gura, tako da nije baš dobro, lako za setvu, ali jako se mora paziti. Na svakom okretu proveravam da li nije zapušeno, tako da tu sad gubim vreme, ali šta je tu je, tako da idem dalje. A ovo duva vetar, ne znam da li me čujete. Završio sam onu parcelu, išlo je ok, barem ja nisam primijetio da je bilo neki problema, sem što je suviše mokra bila zemlja za moj ukus. Možda to nije loše, ali lepio mi se, jadno mi se zapušilo, pa morao sam 2 puta da prođem onaj poprečni. Na kraju 2 puta da prođem poprečan, ali ok, evo stigao sam do sljedeće njive. To je ona koju sam morao sad u aprilu i nisam mogao najbolje da pripremim i tu se sad bojim da neću vidjeti markir, pošto na nekim mjestima baš grudvasto, bojim se da neće vidjeti tragove, markir gdje treba da se vraćam, tako da ništa, ajde, pošto slabo stojim sa vremenom, idem odmah pa ću probati par snimaka iz rada da pokažem. Kao što sam i pretpostavio i rekao, jedva se vidi linija, ok, ovdje se sad vidi, ali nije uvijek ovako. Dubina je 6, 7 do 8 cm, taman sva semena su u mokrom zemljištu, tako da tu nema kako se zove problema, nego rastojanje između zrna. Jedva nađem primjerak da izmerim koliko je između 2 zrna, znači jako teško nalazim, ali uglavnom između 22,5 i 25,5. To sam nešto našao i to su onako granične vrijednosti, taman, ni da ne bude jako gusto, ni da ne bude jako retko. Više bi volio da je na 25,5, ali ok, 22,5 je. Dobro, ne volim kad je veliko rastojanje pa budu onako velike glave, to lako može oluja da sruši. Tako da bolje da bude gušće pa i manje glave za svaki slučaj.
A semena, pa ne znam da li će imati, vjerovatno će imati dovoljno semena, samo potrošnja će mi, nešto mi je velika potrošnja. Ali to sam već imao, ko zna kako oni pakuju u te džakove, tako da ništa, to je to, ajde idemo dalje. Jučer sam radio skroz do mraka, negdje do nekih 15 do 8 i ostalo mi još nekih pola hektara suncokret i onda prelazim odmah na kukuruz. To bi bilo jako dobro danas sve odraditi, pošto za večeras najavljuju kišu. Vidjet će, evo sad je 6 sati, ako sve bude išlo po planu završavam negdje oko 3, pola 4. Ako sve bude išlo po planu, vidjet ćemo. Ništa, evo krećem ujutru, znači odmah gas, još ovih 0,7-8 hektara da završim. Idem na nekih 40 minuta po jutru. Tempo, to je nekih, šta ja znam koliko, sati 10, sati 15 po hektaru, tako nešto otprilike. Znači proveravam kod svakog prolaza da li se nije zagušilo ili nešto, polako, ne žurim, mislim žurim, ali ne žurim, gledam da ne pretjeram tako da sa žurbom, tako da ništa, aj pokrećem traktor i završavam suncokret, idemo. Evo ga, gotova setva suncokreta, 5 hektara. Odavno već nisam vidio ovako vlažnu zemlju prilikom setve, evo vidite. Sad ne znam koliko se vidi, ali evo tragovi, mokri tragovi se vide tu gdje su redovi i tu gdje je točak, znači stvarno ne znam kad je ovo bilo, pre 2020. sigurno, tako i sad dolazi na red ovaj moj merač, da vidimo šta pokazuje. Evo, sad ću da ga ubodem u red. Evo na 6 cm, tu mi je obeleženo. Ajde vidimo. Šta pokazuje? %, vlaga, 18-17 stepeni, zemljište. Super. Tako da, stvarno se dam caj na ruku. Po šta je, znam. Ne znam na ruku da procenim. Tako da, evo, ja sam tu. Spreman sam sad već za kukuruz, odmah nastavljam. Danas moram da završim isto 5 hektara. Tako da to je sad sljedeće. A za ovaj video to bi bilo to što se tiče suncokreta. Potrošnja je ok. Bila, mada sad, to je to neki 22, između 22,5 i 25 cm, to sam verovatno držao dobro, sudeći po potrošnji, mada kažem, ko zna koliko ima u džakovima, nešto mi je to jako sumnjivo. Tako da ništa, to je to, idemo na setvu suncokreta, s tim ćemo se vidjeti u sljedećem videu, pozdrav!